How's it, Topper? Gol! Savršen dan za hokej na ledu. Sav zaleđen i hladan. Wow. Veliki Medo će praviti toplu čokoladu i kolač od bundeve u svojoj kući posle današnje utakmice. Zdravo, Holly. Da li dolaziš da gledaš utakmicu hokeja na ledu na klizalištu? I napravila sam ti poklon. Poklon? O, ja volim poklone. Hvala, Holly. Tada! One će te utopljavati. Šta je to tačno, Holly? Čarape za uši. Sama sam ih isplela. Da li vam se sviđaju? One su, slatke i vesele. Zar nisu, Čupo? Holly ih je napravila posebno za tebe. Hvala, Holly. Nikada nisam dobio na poklon nešto ovako. Ura! Plela sam stvari za sve. Ako požurim, mogu ih završiti na vreme za utakmicu hokeja na ledu. Da li si spreman za hokej na ledu? Ne, sasvim, Vile. Moram da završim sa unošenjem bundeva unutra pre nego što ih hladnoća uništi. Baš su porasle ove godine. Potrajaće mi celu zimu ako ih zaštitim od hladnoće. Već sam napunio ostavu s aksijama, zato ih nosim u svoju kuću. Wow, malo je prepunjeno ovde, Veliki Medo. Kuc, kuc, zdravo! Kao zvanični sudija hokeja na ledu, došla sam da vidim kako teku pripreme tople čokolade i kolača od bundeve. Sve sam spremio jutro s plava pticu. Lep kolač, Veliki Medo. Kad bi neko mogao da ga dohvati. Plava ptica je u pravu, Veliki Medo. Kako će svi stati ovde posle utakmice hokeja na ledu? Nisam razmišljao o tome. To je zato što su razbacane svuda. Treba da ih složiš kako dolikuje. Eto, šta sam vam rekla? Sad ima mesta za sve. Ovo je baš potrajalo. Hajde, Rozi i Čupa će se pitati kuda smo otišli. U pravu ste, mali žirovi. Zdravo, Hrastivoje. Vidi što sam ti napravila. Za mene? O, kako lepo od tebe, Holly. Šta tačno treba da radim sa njima? Nosi ih, naravno. To su grejači za grane. Grejači za grane? Svima će biti tako toplo danas. Sagni se, Hrastivoje. Hvala, Holly. Nema na čemu. Svima će trebati moje pletivo da bih utopljavala u toku utakmice. Izvinite, mali žirovi, to je zbog ovih grejača za grane. Pomalo me svrbe. Izvini što kasnimo. Veliki Meda je napunio svoju kuću bundevama za zimu. Morali smo da ih slažemo. Spremni za igru? Nego šta? Šta ti je to na ušima, Čupo? To su čarape za uši. Holly ih je isplela za mene. Bolje za tebe nego za mene, Čupo. Svi zauzmite položaje. Zdravo. Napravila sam svima poklone. Poklone? Ja volim poklone. Izvoli, Veliki Medo. A ovo je za tebe, Rozi. Hvala ti, Holly. Bile, napravila sam ti ove. Meni? Ali ogromne su. Holly je stvarno vredno radila da bi nam napravila ove stvari, Vile. One su od velike pomoći, Holly. Drago mi je što vam se dopadaju moja pletiva. Sada ste svi spremni za igru. Hehehehe.
kod velikog mede. To je... Gde je nestao led? Moje rozi! Obrati pažnju, veliki medo! Ne opet! I izgleda da će Vil postići pogodak! Evo me stižem! I Vil pada! Sapleten sam! Ti si kriv, Čupo! Nisam ja kriv! To su ove bezvezne čarape za uši! Čupa nije tako mislio, zar ne, Čupo? U redu je, Rozi. Čupa je uprav. Ipak nisam napravila mnogo korisne stvari. Žao mi je što sam vam pokvarila igru. Nemoj da ideš, Holly. Idem da vidim Hrastivoje. Njemu se bar dopadaju grejači za grane. Nisam želeo da je uznemirim, Rozi. Znam da nisi, Čupo. Idem da je kažem da mi je žao. Mislim da treba da pokažemo Holly koliko nam stvarno znači. Mislite li da će dalje hteti da dođe kod mene na toplu čokoladu i kolače od bundeve? Dobra ideja, veliki medo. Idem da je kažem. U redu, napravit ću toplu čokoladu. A ja ću iseći kolač od bundeve. Kad već pominjem bundeve, da li su bezbedne tako? Naravno da su bezbedne. Pogledaj. Pazi se, veliki medo. O ne, mleko. Bravo, u kolač. Sirot izgnječeni kolač. Imam još dosta mleka i kolača, ali se bojim da nema dovoljno mesta za zabavu. Žao mi je što ih ne nosim, Holly. Znaš, drvetu u stvari nisu potrebni grejači za grane. Nisam hteo da te uznemirim, Holly. Od sada ću svaki dan nositi svoje grejače za uši. U redu je, Čupo. Nisu bile baš najbolje čarape za uši, zar ne? Ne. Trebalo je da vidiš Vila kako drži svoju palicu noseći rukavice. Bar sam našla upotrebu za svoja pletiva. Svi su se nasmejali. Izgledali smo smešno. Holly, mi smo svi želeli da ti se zahvalimo što si pokušala da nas utopliš. Hoćeš li sa nama kod velikog mede? On pravi za tebe posebnu toplu čokoladu. Nevolja, propast! Užasne vesti! Zabava je gotova. Bundeve se kotrljaju svuda po kući velikog mede. Sve su spljoštile. Bundeve? Zaglavio. U redu je, mali žiru. Ja ću te izbaviti. Možda treba da ostanete unutra, van nevolje. Ostane unutra! Naravno! Hrastivo je, ti si genije. Hajde, Holly, bit će nam potrebno sve pletivo koje imaš. Spreman! Lezaljke za bundeve! Savršen način da sačuvaš sve svoje bundeve, veliki medo. Još ležaljki, Holly. Mislim da ne mogu toliko brzo da štrikam. Onda možda svi treba da pomognemo. Da li si možda nešto zaboravio, Čupo? Tuširanje, pidžama, pranje zuba. To je sve, zar ne? A šta je sa ovim? Da li moram da ih nosim, Rozi? Ko je pominjao da ih nosiš? Savršene su navlake za hokejaške štapove. U poseti kraljici. Mislim da je to sve, Zekane. Sjajno! A sada da malo odremam. Wow! O, imamo gosta. Zdravo, ružo. Izvoli, medonjo. O,
Šta je bilo? Izgledaš kao da su ti sve lađe potonule. Evo šta je. Dragi Medonjo, molim vas, dođite u moj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. O, zašto si se snuždio? Treba da si srećan. O, ideš na čaj sa kraljicom, Medonjo. Čaj sa kraljicom. O, zabrinut sam. Nikada nisam pio čaj sa kraljicom. Šta da radim? O, šta ako ne budem umeo da se ponašam? O, ja nemam manire. To jeste problem. Ali srećom, došao si na pravo mesto. Pa zaista? Jeste? Da. Naučit ćemo te manirima za čaj sa kraljicom. Zar ne, Zekane? Da. Naravno da hoćemo. O, hvala vam. O, hvala vam oboma. Nema da čak! A sada da se bacimo na posao. Uprosti. U redu. Od čega da počnemo? Treba ti odgovarajuća odeća. Pa? Ho, žao mi je. Ništa mi se od toga ne dopada. O, pa šta bi ti voleo? Ovo? Sviđa mi se ovo. Mislim da baš nije prikladan za kraljicu. Kako to misliš? Sačekaj malo. Pa da te vidimo sada. Sjajno. Savršeno. Obukao si se. Treba da naučiš i da hodaš. Kako to misliš? Hoće da kaže da treba da hodaš pravo. Samopouzdano. Ovako. Ho, prosto kao pasulj. Da, hoda kao tromi medved. Učinit ćemo da hoda poput princa. Ide ti baš dobro. Ne, baš nimalo ne napredujem. Ne blesavi se, Medonjo. Ide ti sjajno. Samo napred, hodaj uzbrdo. I stižemo do poslednje lekcije. Ovo će da bude najbolja šala do sada. Čaj sa kraljicom. Kako da ne? Eno stane. Pitam se da li bi ona želela na čaj sa kraljicom. Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac. Popij sve! Sad! Tako je, Medonjo. Odmereno srkanje. Takvo srkanje priliči kraljici. Nisam znao da ispijanje čaja može da bude... Zabavno! I poslednja lekcija, Medonjo, treba da ponavljaš za mnom. Četiri čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Četiri čavčića na čunčiću? Ne, to je za Medonju. Oh. Četiri čavčića na čunčiću cijuču. Četiri čunčića čavčića cijuču. Ne. Četiri čavčića na čučiću, čučeći cijuču. Odlično, Medonjo! Uspeo je! Uspeo sam! Znaš šta, Medonjo? Mislim da si spreman za ispijanje čaja sa kraljicom. Hvala vam, drugari. Četiri čavčića na čunčiću, čučeći cijuču. Tako je.
Zdravo, drugari. Slušajte. Šta je to, Stano? Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Dobro sam, dobro sam. Kuda žuriš, Plavka? Upravo me je kraljica pozvala u svoj dvorac na čaj. Zar ja, Plavka, sa kraljicom? Znala sam da je samo pitanje vremena kada će kraljevska porodica da me uzme pod svoje okrilje. I tebe je zvala? Draga Plavka, pozivam vas u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Medonjo, daj mi svoju pozivnicu. I ti, Stano. Šta misliš, Ruža? Prepoznajem ovaj rukopis. Nisam znao da poznaješ kraljicu. Ne znam, ali znam ko je ovo napisao. Ko bi to bio, Ruža? Ove pozivnice je napisao Bane. Šta? Pa, čak sam se i okupao. A ja sam glancala kljun. Ovoga puta je preterao. Oho. Sirotani. Krenite za mnom, drugari. Pa, kuda ste se svi uputili, Ružo? Da popijemo čaj sa kraljicom, razume se. Sjajno. Zar to nije šala? Ružo, koliko ti kraljica zaista poznaješ? Jednu jedinu. Kuda ste krenuli? Idemo na čaj. Sa kraljicom. Šta? Samo sam se šalio. To je bila šala. Veruj mi da zaista idemo na popodnevnu čajanku s njenim kraljevskim veličanstvom. Mogu li ja s vama? Imaš li pozivnicu? Ne. Žao nam je. Dobrodošli. Stigli smo na kraljičinu čajanku. Njeno kraljevsko veličanstvo vas očekuje u salonu. Šta se događa? Hvala vam što veličate moju čajanku. Vi ste prelepi. A i hrana je božanstvena. Da, na mom dvorcu ne morate da imate istančane manire. I da budete vaspitani. Neko zvoni. Zdravo, Zekane. Ja sam ser Zekan. Ser Zekane, mogu li ja da popijem šolju čaja s kraljicom? Možeš, pod jednim uslovom. A to je? Garson, još jednu limunadu za mene, molim vas. U redu, evo stiže. Ruža, molim, Zekane. Bilo bi sjajno da si prava kraljica. Da. Mogao bih da radim šta želim i kada poželim. Da, a ja bih... S kim god poželim. O, i uvek bih pobeđivao, jer bih izmislio sva pravila. Da, pretpostavljam. A ti bi nosila najlepšu krunu na svetu. Imali bismo fabriku kolača. Ne, tri fabrike kolača. I jezero od sladoleda i malog guštera. A brbljivog, ušatog, plavog zeca? To ne postoji. Bazen, da, i prelepu baštu. Laku noć. Laku noć, Ružo. Igraonicu. Baš sve. Zekan je bolestan. Siroti, Zekane. Uzmi toplog čaja. Tako sam se prehladio. Hvala ti. Da
daj mi maramicu, molim te. Jadničak, mislim da nećeš moći da ideš na veliku žurku s nama večeras. O, večeras? Zar je ta žurka večeras? O, to je nemoguće. Jeste večeras. Baš mi je žao, ali isuviše si bolestan da bi krenuo. Da, bit ću dobro. Ružo, ozdravit ću, sigurno. Žurka, žurka, žurka! Idemo na žurku! Idemo na žurku! Na žurku! Na žurku! Ćirićicu uzbuđeni baš kao i ja ostoja. Tako je, Stano. Ali žirići ne znaju šta ih tačno čeka večeras. To je njihova prva žurka. Hajde, smirite se malo. A sada ću vam ispričati sve o večerašnjoj žurci. Večeras, čim sunce zađe iza velikog brda, čupave bubice će da se izmigolje iz svoje pećine. One svetle u mraku i dok lete po nebu za sobom ostavljaju prelepe tragove. A mi pravimo žurku i igramo. A na kraju se svi počastimo ukusnim, slatkim i medenim listićima. Ko će da mi pomogne u branju? Mi ćemo u žurku, žurka, ja. Vidiš? Dobro sam, zdrav kao tren. Zekane, vrati se u krevet. Bolestan si, treba da ležiš. Dobro sam. Vidi, pokazat ću ti. Zekane! Evo ga! Pitam se ko je. Zdravo, Stano. Zdravo, Ružo. Imam poruku za tebe. Od Lole. O, zdravo, Zekane. Lola kaže, sjajna će svetlost sijati, ali neće je svi videti, tako nekako. U redu? Da, trebalo bi da saznamo čemu se to radi. Da, ima neke veze sa žurkom, jedva čekam, a ti, Zekane? Zekan je veoma prehlađen. O, siroti Zekan. Ostaću s njim ako želi. Hvala ti, Stano. Nateraj ga da se vrati u krevet. Zdravo, Zekane. Idem da posetim Lolu i odmah se vraćam. O, Stano, ne treba da ležim u krevetu. To je samo prehlada. Hajde, idemo u šetnjicu. Ali Ruža je rekla... O, znam, znam, dobro sam. Hajde, idem da vam to i dokažem, Stano. Pa, mislim... Požuri! Kuda ćemo? Hajde da pomognemo Medonji da ubere slatke listiće za večernju žurku. Videla sam razna čuda, Ružo, ali nikada žurku, bubica. Izgleda da ni danas neću. Zašto da ne, Lolo? Čupave bubice lete prenisko. Odavde ne mogu da ih vidim. Tako sam tužna. Sigurno postoji način da ih vidiš. Smisliću već nešto, Lolo. Obećavam. Zekan se ne osjeća dobro. Skloni se od mene, skloni se! Pazi malo, plavka. Razbolećemo se i mi od tog... Šta god da je, i nećemo moći na večerašnju žurku, bubica. To je samo prehlada. Samo? Pa to je ozbiljna stvar. Hajde, hajde, listići, listići. Dobro si, Zekane.
Samo polako, Zekane. Zašto si ovde? Žao mi je, Ružo. Ja... Nije tvoja krivica, Stano. Ja sam hteo u šetnju, ali ipak mislim da bih natragu copao krevet. Da, mislim da je to najbolje. Hajdemo. Nema nikakve šanse da idem na žurku, zar ne, Ružo? Ne bih rekla, Zekane, ali ja ću da ostanem sa tobom. Ne, ne, ti svakako idi, Ružo. Ne, u redu je. Nismo jedini koji ne idu. Lola je tužna jer ni ona ne može da bude na žurci naših čupavih drugara. Zaista? O, volela bih da čupave bubice mogu da lete svuda naokolo. Ako bi letele svuda naokolo, Lola i ja bismo mogli da ih vidimo. Zekane, ti si u pravu. Idem do njih pre nego što žurka počne. Ti samo ostani ušuškan. Odmah se vraćam, obećavam. O, neću moći da vidim žurku, bubica. Nadam se da će drugari divno da se zabave. Žurka, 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 žurka. Sunce upravo zalazi. Plavka, u redu? Sad, Plavka, sad! Hajdemo, drugari, za mnom! Hej! Ružo! Ružo, šta je to? Čupave bubice! Da, pogledaj ih, prelepe su. O, da. Puća. Hajdemo. Hvala ti, Ružo, najbolja si. Hajde, Plavka, idemo dalje. Uspela si, Ružo! Čupave bubice nikako da se odvoje od lepljivih, slatkih, medenih listića. O, videla sam svakakva čudesa, ali zahvaljujući vama i ove prelepe bubice. Ali zašto treba da ležim u krevetu, Zekane? Nisam bolesna kao što si ti bio. Ali ne moraš da budeš. Ovo je način da se zahvalim jer si brinula o meni. Mada nisam bio baš poslušan pacijent, zar ne? Pa, ne. Dakle, cveće, sokić, jogurt i svež kolačić. Hvala ti, Zekane. O, da? Ima samo jedna stvarčica koja nam nedostaje. Možeš li da mi doneseš plave pomoranđe, molim te? A? Plave pomoranđe? Šalim se. Vidiš, ni ja nisam poslušna pacijentkinja, zar ne, Zekane? Čupina mama. Dakle, Tilina jaja se još uvek nisu izlegla? Ne, hrastivo je. I sedi na njima već danima. Zato smo i napravili ovo. Keksići od semenki. To je divna ideja, Rosie.
Težak je rad ležanje na jajima. Zašto? Tila mora da ostane na jajima sve vreme kako bi ih grejala. A kad se izlegu, njen posao tek počinje. Mora da nauči svoje pačiće da plivaju. Izleganje tilinih jaja je iza mene mnogo posla. Zašto to misliš, plava ptico? Pravim novu odeću koju ću nositi na proslavi izleganja pačića. Holly će mi pomoći da je sašijem. Moram da bežim, imam mnogo posla. Sva ova priča oko posla me čini gladnim. Čupo, idemo. Hajde da odnesemo ove keksiće od semenke Tili pre nego što ih sve pojedeš. Vidimo se, Hrastivoje. Zdravo, Tila. Došli smo da vidimo da li ti treba nešto i da ti damo ovo. O, keksići od semenki, moji omiljeni. Imam sve što mi treba, hvala ti, Rosie. Veoma mekano gnezdo, ukusne grickalice za mene, ukusna pačija trava za pačiće kad se izlegu. Pačija trava! Šta nije u redu, Tila? Pačija trava! Zaboravila sam pačiju travu. Toliko sam brinula da spremim gnezdo da sam zaboravila. Mi možemo da ti nabavimo malo... O, kako to uopšte izgleda? O tome se radi, Čupo. Samo patke znaju kako da nađu pačiju travu. O, šta ću da radim? Ne mogu da ostavim jaja da se ohlade, a moji pačići moraju da imaju svoju pačiju travu. Mi možemo da ti pričuvamo jaja dok ideš da nađeš pačiju travu? Hoćete. O, ne znam. Obećavate da ćete stvarno dobro da brinete o njima. Hoćemo. Samo treba da nađemo nešto toplo da ih pokrijemo. Zar ne, Čupo? Nešto mekano i pufnasto i udobno. Baš tako, Čupo. Ti ćeš biti savršen. Ja? Jel misliš da on to može, Rosie? Ležanje na jajima nije lako. Naravno da može. Zar ne, Čupo? Pažljivo. O, ne tako. Malo u levo. Ne, desno. Ne levo. I polako sad. O, to je to. Svaka čast, Čupo. Vratit ću se čim bude mogla. Hej, ovde je stvarno udobno. Ovo mi se sviđa. Šta kažeš na nov šešir? O, to je savršeno, Holly. Zašto želiš da se sva dotaraš, plava ptico? To je samo izleganje pačića. Ti bi možda bio srećan da posetiš pačiće u svojoj otrcanoj staroj odeći. Ali meni treba nešto ovako. Rosie, nešto se čudno događa. Jesi li dobro, Čupo? Gnezdo me golica. Ne odskakuj, Čupo. Povredit ćeš jaja. To nisam ja, Rosie. Vidi, oni se izležu. Mislio sam da Tila treba da bude ovde kad se izlegu. Idem da je nađem. Ti pazi na pačiće dok se ne vratimo. U redu. Ja nisam vaša mama. Ostanite tu i doneću vam malo keksića od semenki. Hej, oni me imitiraju. Šta kažete na ovo? Wow, sviđa im se. Bojim se da nisam video Tilu, ali ću ti pomoći da je nađeš. Hoćeš li, veliki Medo? Ostavila sam jadnog Čupu samog sa pačićima. Vrati se i pomozi Čupi. Ja ću naći Tilu. Hvala, veliki Medo. Čupo, vratila sam se. Čupo? Kuda su otišli? Jel to plava ptica? Jaoj! Izvini, Hrastivoje, pomalo sam nespretna. Šta to nosiš, plava ptico?
to je moj novi šešir. Holly mi je napravila da proslavimo Tiline nove pačiće. Kako ti se čini? Mislim da treba da odabereš nešto što će ti omogućiti da vidiš kuda letiš. O, možda si u pravu. Narandžasta i onako nije moja boja. Čupo, šta radiš ovde? Mislio sam da bi pačićima bilo udobnije ovde kod kuće. Ali ovo je tvoja kuća, Čupo, ne njihova. Ma u redu je, sviđa im se ovde, Rozi, vidi. Oni misle da si im ti mama. I već sam ih naučio mnogim važnim stvarima. Pogledaj. Brinem se o njima stvarno dobro. Ali oni moraju da nauče kako da budu patke. Od svoje prave majke. Da, ali... Šta je sa plivanjem? Hrastivoje je rekao da Tila mora da ih nauči da plivaju. Ja ću ih naučiti. To će biti divno iznenađenje za Tilu kad se vrati. Nisam sigurna da je to dobra ideja, Čupo. Čupo? Sigurna sam da ćemo ti naći pravu odeću, plava ptico. Šta misliš da treba da nosi, Hrastivoje? Mislim da je lepa takva kakva jeste. Ovo je savršeno. Zašta, plava ptico? Za novi rep, naravno. Vile, Poli, učim Tiline pačiće da plivaju. Hoćete da gledate? Da, da. Hej, šta je sa mojim novim repom? Ovi komadići su stvarno nežni. Se videće im se. Tila, hvala nebesima što sam te našao. Tvoja jaja, ona su se izlegla. Stvarno? Gde su moje divne bebice? Ne brini, Rozi i Čupa ih čuvaju dok se ti ne vratiš. Unutra, idemo! Onda samo uradite ovako veselo kao zeke. Zašto me ne oponašaju? Pačići nemaju ruke, Čupo. Oni ne plivaju kao ti. Moji novi pačići! Oh, hvala vam što ste ih čuvali. Hajdemo, voljeni. Idemo kući na potok. Hajde! Zašto ne idu? Misle da su zečevi. Kao Čupa. Možda će poći za tobom, Tila, ako se Čupa sakrije. Pođite sa mamom, voljeni. Oni ne znaju ko sam ja. Ne mogu da upravljam. Toliko o mom izgledu za izleganje jaja. Ja nisam vaša mama. To je tvoj novi rep, plava ptico. Izgleda kao Čupine uši. Naravno. Tila, imam plan. Oni plivaju. Ups. Voljeni moji. Nadam se da ti pačići neće nedostajati previše, Čupo. Tila je patka. Ona zna dosta posebnih pačićih stvari. Ali ima jedna stvar koju ja mogu, a ona ne može. Čupina pesmica! Igramo se žmurke. Hajde, Zekane. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Ispereš. Pa ih poslažeš. Ponovo? Da. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je.
opereš. Otvorit ću. Pa ih poslažeš. Gotovo. Ko je? Napuniš sudoperu. Ko je zvonio? Žbun. Žbun? Sigurno nije hteo da uđe na ručak. Ne, ne bih rekla, Zekane. Ja ću. Zdravo. O, ti si. Šta radite? Zekan je pomislio da si žbun. Da li znate gde je Bane? Igrali smo se žmurke i Baneta nigde nema. Bane se sakrije tamo gde niko ne može da ga nađe. Trebaće vam naša pomoć. Da, možda se sakrije u onom žbunu. Da li si sigurna da znaš šta radiš, Plavka? Veruj mi, Ostoja, moje magične moći su sada najjače. Zdravo, Plavka. Zdravo, Ostoja. Znate li gde je Bane? Šš, sada se bavim mnogo važnim stvarima. Želim da Ostoja nestane. Od drveta do grančice neka Ostoja nestane. Pa, jesam li nevidljiv? Pa, ne. Pa zar baš ni malo? Ne, oprosti. Magija je oslabila. Mislim da stari Ostoja nikako ne može da nestane. Ostoja, zbog čega želiš da budeš nevidljiv? O, mislite da sam poblesavio? Ne mislimo. Zar ne, Zekane? Ostoja, ti si svakako poseban, ali nikako nisi blesav. Pa, voleo bih da mogu da trčim, da se igram igara poput vas. Hteo sam da vam se pridružim, da se igramo žmurke, da mogu da se sakrijem kao i vi. Svakako da i ti možeš da igraš žmurke. Ne brini, Ostoja, pomoći ćemo ti. Hoćete li? Prepusti to nama, Ostoja. Ali kako hrast može da se sakrije? To još nisam smislila. Haha, nikada me neće naći. Čak ni uz pomoć Ruže i Zekana. Ha? Kuda li su nestali? Tako je, Zekane. Na posao. Pa šta oni to tačno prave? Prave masku. Sjajno. A šta je to maska? Nešto što staviš da bi izgledala drugačije. I niko ne može da zna ko si. Ružo, možda je onaj žbun bio maska. Mislim da se neko maskira u žbun. Zekane, hoćeš li da prestaneš da pričaš o tom žbunu? U redu, Ostoja. Hajde da stavimo masku. Gotovo. Pa, kako izgledam? Sjajno. Boja baš pristaje tvom karakteru. Savršena maska. Wow! Šta ti se dogodilo, Ostoja? Ne, pa kako si me prepoznala? Nema mnogo drveća na ovom brdašcetu. Ne mogu da se sakrijem kad sam na brdašce tu gde svi mogu da me vide. Ostoja, brdašce je prelepo, a pogled kao iz bajke. Ali na brdašce tu me svi vide, ne želim to. Voleo bih da se preselim na neko drugo mesto. Koje mesto? Na igralište. Hajde, drugari, preselit ćemo Ostoju na igralište. A ja ću u to da umešam malo svoje magije. Dragi drugari, Plavka vam veli, sada našeg Ostoju preseli. Uzi! Uzi! Baš je dosadno ovo sakrivanje. Ne volim da budem sam. Uzi!
Zdravo, Plavka. Nimalo se ne mrda. O, Ostoja, nismo uspeli. Žao mi je. Nema veze. Staro drvo poput mene i treba da ostane na brdašce tu, a ne da bude na igralištu i da se igra žmurke sa svojim malim drugarima. Sido ti, Ostoja. Ružo, pomozi mi s Vešom. Kad bih našla način da mu pomognem. Ružo! Ružo! Zekane, maskirao si se u duha. Ne! Pomozi mi! Zekane, upravo sam došla na sjajnu ideju. Hajdemo! Kuda idemo? Ružo? Idemo da sakrijemo hrast. Ovo čebence ću sigurno ponovo da operem. Medonjo, treba nam tvoja pomoć. Šte? Ko? Da. Uzmi ovo. A sad, gde je Plavka? Plavka! Evo me! Uhvati čaršav. Zašto? Zato što ćeš da nam pomogneš da sakrijemo Ostoju. Zaista, uspećete da me sakrijete. Hajde, oblačići! Pomozite nam! Golica me! Pa, uspeli smo! Šta je to? Gde je Ostoja? Vidi! Ružo, špun, ide pravo ka nama. Prekini da pričaš o tom... Žbunu? Ko bi to mogao da bude? Hajde, sakrićemo se. Dosta mi je ovoga. Evo me, pobedio sam. Gde ste? Ostoja? Nestao je! Ostoja! Gde si? Ostoja? Evo me, blesavi dečače! To je najbolje mesto za sakrivanje od svih mesta na čitavom svetu! Hvala ti na svemu, Ružo! Hvala, drugari! Drugari, ovo liči na igralište, na ogromno igralište! U pravu si. A šta se radi na igralištu? Igralište! Bravo! Ura! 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 Ružo? Kada bi ti bila nevidljiva? Da. Pa, stalno bi morala da govoriš ovde sam ili pazi da me ne zgaziš. Zar ne? Da. I ne možeš da se fotografišeš zato što si nevidljiv. Hej, Zekane, znam kako možemo da budemo nevidljivi. Ružo? Šta? Misliš potpuno nevidljivi? Da. Evo vidi. Plašim se. Hajde, samo malo. U redu. Samo malo. Nevidljivi smo. Laku noć, Zekane. Pametnice. Laku noć, Ružo. Budi ono što jesi. Da, sećam se kao da je juče bilo. Vetar je tako snažno duvao da sam mislio da će da me iščupa. Znaš, ali od tog dana
Naprosto obožavam vetar u svojoj krošnji. Baš kao što voliš i kada sam ja u tvojoj krošnji ostoja. Jeste teško biti drvo, ali nije lako ni biti plavka. Božanstveno je kako samo krstarim među oblacima. Ja želim da osetim vetar na licu. Dakle, želiš da budeš ptica? Ne, želim da budem drvo. O, hajde da igramo školice, Ruža. Uvek igramo školice, Zekane. Igraćemo se krugova. Školice! Krugovi! Hej, Ružo, Zekane! Dođite da vidite stanu, nećete verovati. Konačno! Nešto što možemo zajedno da radimo. Šta to radiš, Tano? Ja sam drvo, naravno. Pa šta radiš, pošto si drvo? Osećam povetarac u krošnji. I posmatram stvari i puštam mala stvorenja da se igraju u mojoj krošnji. I pročišćavamo vazduh koji udišemo. Mislim da je najbolje da budeš ptica. Juhu, ko hoće da se igra? Eno, Medonje, da se igramo krugova. Može li školice? Ja bih da igramo fudbal. Baš imaš lep pogled odatle, zar ne, Ostoja? Posmatraš drugare kako se igraju i zabavljaju. O, i drveće ume da se dobro zabavlja, Stano. Zaista? Da. Žirići! Ljubi, Stano, skoči, skoči! Žirići! Ne želim krugove! Igra mi se školice! Zašto ne možemo fudbal? Nećemo da igramo fudbal, ni školice, ni krugove. Igraćemo nešto novo. Znam! Ako Stana može da bude drvo kao Ostoja, zašto i mi ne bi glumili jedni druge? Ja ću da glumim Baneta. U redu. A ja ću da glumim Ružu, jer sam najbolji u svemu. O, mogu li ja da glumim tebe, Medonjo? Ti stalno bereš voće i pripremaš lepe kolače. U redu, Zekane, ako ja mogu da glumim tebe. Jedva čekam da dremam u tvojoj ljuljašci. Zamenimo se! Zdravo, Plavka. Hajde da se trkamo. Otkud ti u Banetovom automobilčiću? Glumim Baneta. Gledaj kako pobeđujem. Wow! Ali nije fair. Nisi rekla sad. Bom, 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 bom. Hajde, Bane, otpevaj mi pesmu. Molim? Ti si Ruža. Ruža uvek peva pesme svom Zekanu. A ja sam Zekan. U redu. Zekane, Zeko, živeo nam ti. Zekane, Zeko, volimo te svi. Niu, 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 niu. Hvala ti, a sada moj jojo. Šu, to me kolica. Uživam da posmatram naše drugare. A odavde sve izgleda neobično. Ruža se vozi u autiću, dok Bane peva. I tako me boli granje. Pokušavaju da budu neko drugi, ali ja nikako. Najbolje je biti plavka. To gnezdo je divno. Da pogledam. O, polako, plavka. O, ne. O, preteška si. Pokazat ću voli svoj kostim drveta. Veoma lepo. Zapravo,
Bane ne voli cveće, već samo fudbal. O ne! Banetova omiljena lopta probušena je. Kako Medonja može da nosi ovaj debeli džemper? Prokuvao sam. Ne, Medonjina korpica. O, da. Već sam se navikao da budem ruža. Ova ljuljaška je tako udobna. Bane, hoću reći, ružo, polomio sam Zekanovu ljuljašku. Šta sada da radim? Ne znam. Ti treba da znaš. Ti si ruža. Ona uvek pomogne Zekanu. Tako je teško da budem neko drugi. Ne želim više da budem ruža. Ja sam Bane, niko drugi. Kakav divan kostim stano. Želela sam da budem drvo, ali kada sam videla svoje drugare kako se igraju, opet sam poželela da budem stana. Zabavno je da budeš neko drugi, ali jedino je moguće da budeš ono što jesi. Ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem drvo. Oprosti zbog lopte, Bane. O, ne brini, i ja sam svašta zabrljao. Hej, Zekane! Da? Možeš li ponovo da budeš pravi ti, pre nego što Medonja sve upropasti? Ova igraonica je zaista premala za mene. Žao mi je, Medonjo, ali polomio sam tvoju korpicu. U redu je, polomio sam ti ljuljašku. Šta? Najbolje je biti plavka. Haha, ja sam najtalentovanija. Najbolje je da budemo ono što jesmo. Postoji nešto što svi umemo. Da pomognemo jedni drugima. Kao nova. Gotovo. Očistio sam. Više ne glumiš prvo, Stano? Ne, nisam baš uživala u tome. Pa, drago mi je, jer danas nije imao ko da me onako zasmejava. Nedostajala mi je Stana. Hvala, Plavka. Da, ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem Stana. Jupi! Želim da budem drvo s vetrom u krošnji ostoja. Hajdemo, Stano! Vreme je za igru! Ali više volim da budem Stana. Stižem! I to najbolja Stana na svetu. Najbolje je da budeš ono što jesi, pogotovo ako si plavka. Ta-da! Plavka, jesi li dobro? Ako sada pogodim, ja ću pobediti. Ako bi mogla da budeš neko drugi, koga bi izabrala? Ne znam, Zekane. Recimo, mene! Srećna sam što sam ono što jesam, hvala. Ali ja sam brižan, zabavan sam, imam prelepe uši. Ometaš me u igri, Zekane. I uvek pobeđujem. Vidiš da sam u pravu? Zekane, namerno si to uradio. Da, sjajno je biti Zekan. Čupin problem. Ovo nije u redu. Šta je bilo, Čupo? Pokušavam da spustim svoju igračku dole.
ali ne mogu da je dohvatim. Previsoko je. Hajde, pusti da ja to uradim. Hvala, Rosie. Voleo bih da jednog dana budem visok kao ti. I bit ćeš. Pogledaj, ovoliko si bio visok, a sada si ovoliki. O, da li sam još porastao? Ne od kada sam juče proveravala čupo. O. Hajde, idemo da se igramo. Zdravo, Rosie. Zdravo, Čupo. Hoćete da se igrate? Da! Odlično hvatanje! Da, mi smo najbolji igrači između dve vatre, Rosie. Ovo nije pošteno! Moram da postanem viši! I to brzo! Razvedri se, Čupo. Evo, probaj moj kačket. Možeš ga pozajmiti ako želiš. Wow! Hvala, Vile! Zdravo, društvo! Zdravo, zdravači! Hej, Čupo, sviđa mi se tvoj kačket. Vil mi ga je pozajmio. Voleo bih da ja imam takav kačket da mi sunce ne ide u oči. Ali... ali kameleoni ne nose odeću. Ne razumem što da ne. Mogu da ti napravim kačket? Možeš? Baš kao što je ovaj? Potpuno isti, samo manji. Brzo će biti gotov. Fantastično! Hvala ti, Holly! Hej, hvataj! Ja bih i dalje voleo da sam viši, ali imam ideju kako mogu da budem. Hajde sa mnom, Rosie! Wow, Čupo! Sad si mnogo viši. Znam. Neverovatno, zar ne? Pretpostavljam. Volim da budem visok. Vidim mnogo više stvari odavde sa visine. Pazi! Stulama i nije najbolja ideja. Pa, možda si u pravu. O, ali imam još jednu ideju. Šta to radiš? Ja se rastežem da bih postao viši. Pa, šta misliš, plava ptico? I dalje si nizak, kao i do sada. Nadao sam se da ću biti viši. Tebi treba malo čarolije. Znam prave čini. Stvarno? Da! Hajde da te odmah izmerimo. Sada zatvori oči. Kalaka, zamaka, zamaka, zok. Nek moj drug Čupa bude visok. Mislim da osjećam kako radi. Da li sam viši? Jesam li? Ne. Mislim, ne još. Ovo je spora čarolija. Treba da sačekaš. Mislim da mi treba pomoć nekoga ko je već krupan i visok. Sigurno ima neki savet. Šta misliš o Arčijevom kačketu? Predivan je, Holly. Baš si pametnica. Izgleda isto kao Vilov, samo manji. Arči će se oduševiti. Hvala, Rosie. Nadam se da hoće. Htela sam da obiđem Hrastivoja. Hoćeš li sa mnom? U redu. Ostavit ću kačket ovde. Odneću ga Arčiju kasnije. Didlidi, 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 didlidi. Vilova kapa. Probaću je, ako mi je taman. Hm.
Nije mi taman, ali sigurno izgledam sjajno kao i Vil. O, Darč, izgledaš... Hej! Zdravo! Hej! Da li je neko isključio svetlo? Veliki Medo, kako si uspeo da budeš toliko, pa, veliki? Pa ne znam, Čupo. Možda zato što jedem dosta zdravog zelenog povrća kao što su spanać i brokoli. Hoćeš malo? O, da, molim. Mleko? O, da, hvala. Možda si toliko visok jer piješ mleko iz visoke čaše. Možda. Ovo će uspeti. Prvo sam bio stvarno mali. Preko najnižeg zida nisam video, ali su drugari čuli poziv moj. Meni su pomogli, sad ću visok i veliki biti. Zdravo! Ima li koga? Rozi! O, pitao sam se gde je nestao Vilov kačket. A? Izgleda da mi više nije taman. Ja sam ogroman! Sigurno jesam! Je! Porastao sam! Rozi! Rozi! Pogledaj, pogledaj! Pretvorio sam se u džina! Pogledaj kako Vilov kačket sada izgleda mali! Sigurno je od rastezanja ili od mleka iz visoke čaše! Ili od čarolije plave ptice! Ili... ja nisam džin, jel' tako? Nisi. Nisam ni malo porastao. Žao mi je, Čupo. To je kačket koji sam napravila za Arčija. Nema veze, Čupo. I ja sam bio mali, kao ovi mali žirovi. U redu je, Hrastivoje. Ja nikad neću biti veliki i visok kao ti. Nema veze. Brzo u pomoć! Dođite ovamo! Arči je pao tamo dole. Dole u otvor! I ne može da izađe. Zaglavljen sam. Jadni Arči. Ne, baš je zabavno ovde. Sve baš lepo odjekuje. Ali ne možeš ostati tu dole zauvek. Ne brini, Arči, ja ću te izbaviti. Ne, preveliki sam. Ne mogu da siđem do dole. Ni ja, zato sam i došao po pomoć. I ja sam prevelika. Izgleda malo zastrašujuće. Pusti me da probam. Možda sam dovoljno mali da se uvučem. Ili bar jednim delom. Evo me, Arči! Drži se za moju nogu! Čupa, moj heroj! Jedini koji je mogao da me spasi. Pretpostavljam da biti mali nije tako loše. Sviđa mi se što sam ovakav. I meni se sviđaš takav kakav si. Hvala ti što si mi pozajmio svoj kačket, Vile. A ovo je za tebe, Arči. Hvala, Holly. Mislim da ću je sačuvati za posebne prilike. I meni se dopada što sam ovakav. Rozi, odlučio sam da sam stvarno srećan što sam mali. To je baš čudno, jer si sad u stvari veoma visok. Jesam. Kako to? Pogledaj. Wow, pogledaj me, ja sam džin.